Slušaj. Okej, slušam. Imam ja full diamond na Dobra. sebi. Imam dva steka golda, imam dva diamonda. Nisi vajda crafto helmet, mogo si craftat lega. Nisam, čekao sam da mi kažete. Aleluja, daj korde, idem ja do tebe. Korde, hoćeš ja da dolazim do tebe, ti do mene. Ajde, mi smo svi tu, dođi na minus 800 i minus 100. Sada ti kažem da dođeš, kad zove do nas i odmah idemo u nedre. Znači, žurimo ko... Bukvalno su svi bugi ja nabrinu. Pa pogledaj im HP, svi imaju po 2-3 srca, jeste normalni, kakav nether. On će izaći iz nethera, ne healinga puši. Jel može onda... Bolje smo stekovani od njih mnogo. A ja... Ja sam full diamond, imamo svi sharp 3. I svi imaju po 2-3 pisa, kuš. Da. Jedan Dejanu, sad jedan pis i dva diamond on crafta lege i još neki damo pis, kuš, svi smo 2-3 pisa i full diamond. Onda da ja dođem do tebe ili ti do mene, kako ćemo? Daj korde, Ja, meni su ti korde minus 470 i minus 630. E onda dođi kod nas minus 800 i minus 100. Evo, ja sam u nekom cave ovde, niko nije bio skuplje malo gold, ali kontam da ne treba ako ti imaš stack golda. Ne, pa ne, imam dva steka ispečena. Wow, a ili da kraftujem full iron ako me ubije neko na, dok dolazim? Pa ne moraš niš kraftat kontam, ajde dođi samo gore. Ajde. A, konačno demat buke! Zašto je morao da bude team of death? A šta su oni sad svađaju tamo, ništa nisam skontao. Ti se deru, nekome mikrofon ne radi dobro, to jest radi, ali ono, znaš, cringe one. Dejane, uglavnom svi imaju sve resurse, daći ti Bruno i svi, ti sam držaš PvP. Okej, evo dolazim. Ajde, daj nam kore, si rekao, ko je? Ništa, dolazim, evo, sad ću samo malo. Korde su mi... Ajde, krenćemo mi prema tebi. Ajde, ja sam minus 480 i minus 630. Okej, ajde dođi i rećemo da idemo svi prema tebi pa ćemo se... Ajde. Samo mi recite ponovo vaše korde. Mislim da je bio glitch. Witch me pogodila, bila je 9 ili 10 blokova ispod mene. Ja se peo i ona me pogodi sa 10 blokova. What the fuck? 4 puta. 4 puta, ej. A mod je ni easy, kako onda može da me ubije? Onda neki glitch žešći, ajme tamo gore, sad zašto sam ja ti ovdje. Evo ja stižem k vama, samo mi reći se korde ponovo. Ajde, idemo mi kad tebi isto. Bruno. Ako neko ima eplova, ja imam dva steka ispečena, već mogu samo craftat. Bog te ne. O lika, bog te. Pa ajde onda da sečemo. Meni treba. Ljudi, evo da sadimo drva. Stanite, ovdje je ovog šuma, mi ćemo tu se skempati. Sad malo, idem reći Dejanu da dođe koji. Ajde. E, tu je Dejan. Evo ga, ovdje sjeći. Daj korde, Dejan. Minus 480, minus 630. Deo, ti dođi, smanji Z. Možeš mi dati jedan gapo, zašto ima minus 4%. Meni puko način da snati, sačekajte. Mogu. Opa, vidi ga što gleda gore. Aj, stani. Slušajte. Gde si, bro? Ovo je za thumbnail. Puko mu internet. Ovo je za thumbnail, vidi ga. Gdje ste vi? Dajte mi korde. Najedno, vidim vas. E, slušaj, Deki, dođi na minus 500 i minus 100. Kimo, koga imaš gapao, Kimo? Dva. Ja imam 4. A pošto imam 6 srca, ne više jedno. Slušajte me. Uzmite eplove i podijelit ćemo healing i sad kad Dek dođe idemo. Dek se mi smo na minus 150. Dođe, ne, da dođe Den ovde dok mi cepamo drvo i onda u nadje. Sad ću da cepam drvo. Ne, samo što ja, ja nemam čak ni hrane ni ništa. Šta ste što... Dobar bi Bruno mate. Gapul ili dva, bilo šta. Daj mi gapul jedan. Evo ti ovako i pozdravi ga, ajde. Daj mi još jedan, šalim se. Šta još jedan ide? Šta jede, a ško svinja toliko? Ta ti je dobro bila. Dobro, poređen. Ej, jel imate svi, kakve sordove imate? Ja imam stone. Ja dam od sword sharpness 4 imam. Ajde Dejane, koliko ti je Z? Dejane, ja imam sharp 2 fire. Sad sam na minus 500 i minus 300. Dejane, ti dok si bilo super, ne smo se mnogo lepih stvari. Šta ste? Naprimjer, ja i Miksa idemo mi u Kijev, ja nađem, tj. Naša Miksa Minecraft, ja nađem... Sada si bio lavi? Nađem sharpness 4 knjigu. What the fuck? I kupo sam se lavi 30 minuta. Posle toga nađem jedno 15 dijamanta. Ja sam 30 dijamanta našao. Lol, brate. Ja sam našao ovo što ima minus 3 dijamana. Ali nas trojica je roknula Vitch, ali dobro. Tako je. Nikolo je roknuo. Ne, svu trojicu nas je roknuo, ali Nikolo je ubio. E, Time for Gamer sviđa mi se, Time for Gamer of Hell. Kao ja u prvoj epizodi. Eao, ja ne mogu da trčim više, ne. Nisi, daj korda, idem ja. Mutalo je Igore da ono nisi... E, vidim vas, vidim nekog. Onda neću da je daš helmet. O, dobro, ja nisam tebe bacio spektral, ne bi igrao. Vidim Bruno mate, lik je full diamond. Da, igrao sam spektral pre tebe, tišina. Da, igrao sam ko te vratio, sam prešao. Čuti, kibok se, čuti bre. Čuti, daj mikrofon tvoj. Skoči u vodu samo. E, bilo. Skoči u vodu. Da idemo.
Pa, omega, ladno si full dija, omega. Šta ti pa treba, koji pisovi imaš? Evo vidim nas. Imam sad 7, mogu kraftovati lege. Kraftaj lege, ajde pa ćemo se dogovoriti šta ćemo. Ajde. Moje chestplate da kraftaj, neko ima jedan diamant viška. Ja imam jedan diamant viška. Napravi chestplate bre, nemoj da imaš. Eskrafto lege, eskrafto lege. Nisam još. Eto, čekaj. Imaš replo, imaš replo. Imam 5. Daj. Chestplate. Čekaj da imam. Deo, imam oh god. Bruno, aj molim ti mi da jeng apple. Zalago u server. Minus 2 srca. Zalago. Dex. Da. E, hvala. Koliko imaš? Imam 4. Drži još, evo ti još jedan. Eto. Sad 5. Dekle, eto. Ti, imaš lege, ali imaš lege. Imam 32 ispečena golda. Evo ti ovo. Dođi vamo, Kimo. Pratite me. Kimo X, Frodža i Gegi, dođite vamo. Ima neko možda iron. Ima neko irona. Eto, irona. Imam ja 30, ali ne ispečeni. E, a fuck. Nema veze, aj samo da dođemo do vas, samo da uzem još jedan dajmo. Evo, dolazimo do... Evo, Bruno, a. E, imaš da mi daš jedan gapo, pošto sam minus 2. Dene, držimo ovo. Dene, ako imaš level, koliko imaš gapo? Da, smo svi tu. Jarlok se, daj mi jedan diamond. Aha, drži. Eto. Evo treba Irona, e drži ovo Dene, evo ti ovo. Evo ti ovo, enchant ovo. Pazi mene, znači bukvalno ništa nemam. Eto. Evo je zapustano. Dođe Dene onako stone sword ima. Ima ko Irona za help. Gledajte dakle help, gledajte dakle. Gledajte, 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 imaju 100% region. Bruno, evo ti ovo. Imaju, ajde. E, ima možda neko enchanting table. E, ljudi, imate gold. Imam ja. Imam golden carrot, možemo napravimo kako zove... Eto, postoji. Potion za healing, valjda. Ali, razumeš da nam se ne isplatili imamo nether, zašto su oni već zalazili? Dobro, vidit ćeš, vidjet ću na kraju. Pokupili su one cevene varkove. Ko će vinat? Ko je to... A gledajte njihov hilt. Njihov dvojce imaju jedan kapu. Pa ja dvojce ubijem iz tri hilt. Pa da, to, kažem da nam se... Kako sorti imaš? Pa da, a bukvalno ja kod imam stand, zašto imam šakno šest. I onda nas ostane 9, njih ostane 6. Bukvalno. A gledaj ti Daki i ovaj TFG. Gledaj njih. Oni su naj. Miksa, pogledaj sliku za Witch, molim te. Night Witch ovoga. Night Witch. Jesi naš Night Witch? Night Witch me ubio u stres lipa. E, ima neko... E, kako nazovi epizod, ubio me Night Witch. Ima neko food. Nemam Miksa, znaš koga sam ti prezdao. Imam ja, kom trebam food? Daj mi. Zero, ajmo zero. Jel imaju svi barem po 2 gapla? Ja imam 3. Da. Barem. Ja imam 5. Pa daj podijeli. Daj jedan mamu ti. Imam 3. Daj meni jedan, alo, ja sam lov skapiram. Dajte onima koji su lov. Slušaj, stani. Svi vi koji ste lov, prvo se nahilajte pa onda splitajte. Tako. Daj mi, ko ima 5? Ja imam 5. Ko ima 5 gapo? Ja imam 3. Ja imam 5 gapo srca. Dede, koliko imaš gapo? 5. Ajde, neko nek me rokne jedan gapo samo. Daj mi jedan gapo. Pa nemoj Miksa. Evo, sve trčim, nije kao da sam ti dao. Da, treba miš, ja. Miksa ima 4. Da, sam ti... Miksa je kao lovi, ima 8 srca. Mora Miksi da se da obavezno. Pa to onda gapo njemu obavezno. Pa moraš ti da. Imamo gol da si jedste ovo. E, ja sam dao 30 golda nekom. Imam ja. 30, onda možemo još im. Stani, ko ima je plove, nek mi dao. Pa ne, ja. Evo ti gold, ovako je. Ja sam Bruno, čini mi se dao 30 golda. No, što predaš? Imam 3 steka golda. Da, oni sa strengthom, sorry. Eno ih u kućicama. U kućicama, šta? Što je to ljudi, ajmo. E, full iron. Evo ga daš, ono daš. Donkey full iron. Eš mi se Minecraft, jebeš me. Kako mi jebeš sada? To je bao to ovo. Ajmo ljudi. Imaju strand ljudi. Miksa ovamo, ljudi ovo. Gle kućice što imaju, the fuck? Ali manja nas je, nemamo Igora. Čekaj, evo vraćam se. Svi su full iron, alo. Ajde čekaj ti Igora pre nego što napade malo. Svi su full irons. Nemojte da napadeš. Ajmo ljudi, ajmo. Evo beže svi. Boj na Kosovu. Nemoj šta te pošle. O, pazi ovo, pazi koliko je. Šota si, lavo si. Uj, kurac je ovo, kreša mi se sada opet. Šta je ovo? Dobre, daj mi tvoj plan. Dobar. Idemo. Kakav fight, najfight ikada. Jevo te, da li mi se sada krešalo baš? Menjite se counta ti, GG. Mina je down. Ček, sad ću im. Bus me. Ne može, ne radi bus. A, XD. Ne znaš tekst. Okej, ajde. Evo ga jedna. Ode mina već. Ode minica, minica. Čekaj, gdje ste otišli, dajte mi koordinate, dajte mi korde. Ne znam, ubili smo minu, head je ovdje. Dobro, dajte mi.
Klik! Gdje? Idem solo na Dino, idem solo. Ajde, gdje se krećete, gdje se krećete? No, gdje Gagi, lol. Pa gdje se krećete, recite mi, dajte mi kord od prilike. A, ne, napašće me, a! Ne, bez. Basta, ubicu, svasta. Dex, dođi van, Dex, Dene. Molim. Oće gubi, molim. Gdje ste otišli, jebote? Jurimo Dino. Gdje da dođe, malo? Evo nas, tu smo nas, trojci. Pa gdje, daj mi korde. Dođi, Kepi! Ajmo tamo na... To, idem ja to. Daj mi ko... E, vidim neko. Ja mogu sprintam, lad. A, to ste vi, dobro. I ne, gađaju bomb. Ja sam low na healingu, alo. Evo ga, Dino Zokt. Šoto sam ga jednom. To je to, daj, Inkore. To. Ima neko bow, da mi da. Dobro, to. Nas pet ide na Dino, ali ajde. August je full dia. Idu na nas. Moje, brate. Vratite se nazad, alo. Bak. E, mi smo samo trojica ovdje, a ovo će biti loša kod nas. Dođite kod nas, mi udrimo. Koliko Dino ima srca? Dino je jako low. Juri ga miksa. Ne, samo da ga pustimo. Koje su korde, alo? Samo nam recite korde. Shoto sam ga. To je to, Kjernis. Bro, mamu ti je. Aj se sad vratite, zašto ćemo mi da umremo, alo. Pa desne, dajte korde. 300 i 300. 350 i 309. E, širo malo. Još jedan diamond chestplate, nice. Charm. Evo me. Au, šato me. Ovdje, dolazite ovdje. E, ovdje smo samo nas trojica. Vamo. Gdje? Ček. Idemo tamo, 300. Ajde. Vamo. Idemo na 300, okej? Ajde. 300, da. Moram vas nađe, ovo su Dan. Fox line. Gdje, njega moraš dobijaš. Mi smo 300, alo. Kimak se, koliko imaš gapla obraza? Samo jedan gapla imam. Jestem ja, najdelje. A, brate. Dođi vamo. Baci jedan healing, samo jedan gapla. Kosta, di ste. Nemoj da mi kupiš majmune. 200, 300, 300. Drži ovo. Evo. Yes, konačno. Ajde, dođite vamo. A, idemo. Eno ih. Ajmo, ima neko healinga. Koliko imate healinga, alo? Ja imam samo 3 healinga. Samo sačekajte. O, gađaju nas, fuck! Nisam skon do 100, oni. Trojo, ne idi sam. Nemam strela. Prvo targetuj, to je full irone, što ih je lakše. Da. Ali moramo se zajedno držati, ne može niko da napade sam. August se odvoji. Nema razdvajanja više, August, moramo na August, on je najbolji. Aj. Udario sam ga jedan put. Ja mislim da ja imam najgori sword. August down. Bravo. Okej, ja sam se sad taktički healovao, sad sam trebalo da dođem ovdje. Oni su se razdvojili, tako da. Oni su glupi što su se razdvojili. Pa i mi ćemo se sad razdvojiti, valjda. Nećemo, ajde. Ne, mi idemo svi na Augusta. Da. A, svi na Augusta, šta? Svi smo ovdje, bukvalno. Op, mene napadaju. Širomao. Pazi. Ovo sad konačno vidim nešto, sad više... E, evo ga, Širomao. On će vjerojatno sada ripne, to je to. Ili imao healinga malo? Uzmi head, bravo. Ajde, naš. Ajmo. Gotovo, pobjeda. O, ljudi leđe, meni će neko da ubi s leđe. Foxline. Ljudi, Foxline. Ajde, idemo Miksa, ti ja na Đorđe, idemo. Ajde. Jura ovog drugog. A, Foxline je dead. Nemam fooda. Foxline je dead. O, naši. Nice. Ljudi, imam samo još jedan healing. Jedan kill nisam uz. To je to. Ja imam samo još Iron 2, to je to, odlično. Evo nas u šest epizodi. Hey boys. Sam smo Đorđa, dođi vamo, gdje su? Gdje, tu su tešće. Gdje, Đorđe? Eno ga tamo, Đorđe. Koga ih još ostalo? Tipa, još troje. Može. Ušao cave, pametan je. E, ne, nemojte u cave. Ne ulazi. Koga Daki, Jarlok se dođi. Gdje je Daki? Odmah iza tebe sam. Ovdje ih je dvoje. Dođi. Ja nazvam da su ovije. Ja, ukrade mi kill, jebote život. Ne, izađite. E, Frodo, daj mi jedan gapel, molim ti. Tu sam opušteno. Povuci se samo malo da se... Aj, povucite se, dođemo i mi svi. Nije opušteno, imamo ih miksa ja. Dobro onda. Gled, Daki ima se kako peši. Ajde, imaš Agnes 1, ne vazi. Ima Sharpness 3. Dak imat se malo mrtav ljudi. Malo je mrtav, nije puno. Učini ti se. Učinilo mi se da je umro. Đorđe. Nice. Okej, ajmo još Đorđe. Ajde ga trolujemo ljudi, ajde ga ne ubijemo na tipičan način. Jel imate tipa shovel ili tako nešto? Ajmo ga bullspot. Ajmo, oćete. Ne, svi skinemo armor. Ajmo, oćete svakom. Nemoj da, vrati, nije faro ovako. Nemoj sad baš armor. Ajde samo nešto da uradimo. Da bude nešto. Nemojte da ga ubijete još ovo. Hoćete da uzmemo full iron i iron sword, ne? Da di on? Ne.
Što ne? Ali svakako, mislim, ne može da nas ubije, kontaš? Pa da, svi smo živi bukvalno. Ali nije fora da ga napademo ovako stekovani. Bukvalno, svi smo živi. Bukvalno. Ajde, skinite armor. Bojte cool kao... Ne, nemoj armor. Ajde, samo skin i stavite full iron ako imate nekako. Ne, imam chestplate. Skinemo chestplate, na primjer, ajde. Ko hoće jedan na jedan, ja. Dajte meni, ja killa video nisam. Nemojte, pa pustite meni, ja čovjek. Kaže Dejo. Bruno, ajde, evo ti lege, evo ti lege, evo ti lege, Dan. Daj mi neki sword, dobar vrati. Evo ti ovo, daj mi svoje pištolje. Full iron, igraj full iron. Ja sam full. E, slušaj, udari ga s običnim iron swordom i onda izvadi... E, daj mi neki sword, alo. I rokni ga. Eto. Sharp is 3, evo. Ima neko jak sword. Uzmi mixing sharp 4 da ga jebeš onako. Ajde. Aj ga spalite ko Kimok. Daj mi tvoj Dex. E, možemo ga spalimo. Aj sad, Đorđe, izađi. Puko mi net. Ladno mi je puko net. A šta je to bilo, lol? Naravno, Dex Rock, ja sam znao da je Dex Rock. Help, Đorđe, gde si? A, stvari, lol, neči stvari. Đorđe, šta? A, nema za ništa. Dex, ti još snimaš? Ne, ja sam završio jer rekao sam da smo pobedili. Tek ti nećeš dalje, a? Pa šaj se, da snimiš, ajde, ali samo izađi. Aj izađi. Aj se nađemo negdje da niko ne zna. I hoćeš odemo negdje u neki ugao gdje nema nikog. Pofajtujemo se, oni se pitaju kao, o, gde si? North East ugao. Gde si? North East ugao. North East. A ne, ajde dođi, ajde sad ću, ti si zakopan ili šta? Ne. Okej, dolazim. Znači, bukvalo samo da se popitam onako tajno, da niko ne skonta. Aj samo dođi u neki ugao, reci mi u koji. Rekao sam ti već, North East. North East. Dina, potvrđuješ informaciju da ne troluje. Vrate, i to snimiš! Rekao ti je. Neću ništa da kažem, ne ćeš pojelovati. Okej, North East, dolazim onako, the fuck. A gde si ti? Dolazim na... Evo, u uglu sam North Easta. Nisi. Mislim, dolazim, još uvijek sam kod bordera. Što, baš sad je napisali? Aj sad da se popitujemo, Đorđe, da niko ne skonta onako, bit će smiješno. Ja im Iron Sword, onako ne enchantovan. Nema vez. Evo, dolazim. Da, si full diamond. Nisam. Nisi. Ne, vidjet. Koliko pišao imaš? Dva. A cool, ja imam samo jedan. XD. Čekaj, zašto ugao još uvijek nije došao? Pa će bude fair fight. Biće fair as fuck, boy. George, I'm coming to you. I'm coming to meet my old little friend George. Okej, ja sam tačno u uglu, ne znam gde si. Vidim te, XD. Okej, si spreman? Stani, pa ne, idemo na open malo, tamo. Ne, ajde, neću te fightiti, dođi nazad. Vidiš me. Hej. Stani, full diamond. Može. Joki nije full diamond. Jel može, Đorđe? Ajde, 3, 4, sad. Daj chestplate. Ne. Fight it like a man. Ne. Šta? Fight it like a man, ajde. Jel hoćeš no armor shovel, može. Jel hoćeš no armor iron shovel? Ajde, tako. Ajde. Evo ti ovo. Evo ti shovel. Drži. Dobro. Da bih morao da VTP George ubije sa Dejana. Ajde. Da zadržimo kapicu, može. Samo kapicu. Kajte kapica, protection 1. Da. Može. Ali tebi nije protection 1. Jest. Okej, može, 3, 4, pozor, sad. Sretno. A bog da Đorđe dobija. Oooo, what the fuck, zašto ovo tako jako, ovo nije... Evo Đošo! Ja nisam full inače. Okej. Ne, nemam ga polje! Zašto nema? Zašto nema on? Da, bukvalno nemam. Okej, George. Come on, you bitch. Ne kombo. Come on, George, you little bitch. Jedan osam. Come on, legit. A, imaš jedno srce, lolz. GG. Imam da čujem reakciju drugara. Eto, kad kao ovo. Hey guys! E, znate šta je išao? Radili smo Diamond kapica, Shovel, no armor. Snim je sub, ćao. To je bilo to od ove epizode, vidimo sljedeće epizoni. Poj, zdrav! Oh!
Ja ću gledati na mobilu.